želim da izrazim svoje zadovoljstvo što danas je njegova ekscelencija gospodin Laurenti sa nama, ambasador Austrije u Srbiji. Mi smo danas govorili o veoma važnim temama za nas, kao što su zaštita životne sredine, kao što je razvoj turizma, ruralni razvoj i kao što ćemo razgovarati u ZIP centru za mlade o zapošljavanju mladih ljudi u Pirotu. Imali smo jedan veoma konstruktivan razgovor koji ćemo nastaviti kasnije i neformalno, otići ćemo i do Stare planine. Gospodin je veliki fan Stare planine i voli planinarenje i bit će tu gost dva dana. Ali ono što je za nas veoma važno jeste da uporedimo iskustva iz Srbije sa iskustvima u Austriji, u svim oblastima koje smo ovde pomenuli. Ovih 45 minuta je za nas bilo veoma značajno, ali i nedovoljno, i zbog toga još jednom izražavam zadovoljstvo što ćemo nastaviti razgovor dalje. Hoću samo da dodam da je važno i to da smo mi govorili i o razvijenoj infrastrukturi i o tranzitu koji je veoma važan za nas i ono što je takođe važno za Pirot da bude vidljiviji austrijskim investitorima. Kao što znate, Zumtobel je otvorio veliku fabriku u Nišu i kao što je ambasador rekao, da je i za Austriju sada mnogo vidljiviji ovaj deo Srbije od Vojvodine i Beograda i da se nadamo da ćemo u budućnosti imati prilike da imamo saradnju u raznim oblastima.